Čekaj, zdravo, pravi, dragi naši ljudi. Sad pravimo musaku na drugi način. Znači, bit će ukusna, nema mesa u njoj, ali će biti ukusna i bez mesa. Ovako. Jel će nam pa sličan? Jest. Aha. Povrćan će biti. Jeste. Treba li ti onoga mlijeka? Treba će kad se ispeče. Slatkog, slatkog mlijeka. Treba će kad bude skoro pečeno. E, stavili smo krompir. Sad ćemo staviti ovako luk. Nećemo ništa sitne, znači ovako. Da može, gdje može. Ja mislim da ovo niste nikad jeli musaku bez mesa. Ili gledali na našem YouTube kanalu. Ali je stvarno ukusna. Jel da je majka? Jeste da. Sad stavljamo patlidžane. Isto taj luk zna da ujeda za oči insana. Pa što je luk, nije doba luk. Aj, majko draga, što me opet ujede, hej. Pa nije on luk doba. Aha, jest jak. Plačem, smijem se, a plačem i se tražim leku vinu. Vinom pije da ubijem istinu. Uhu, suze mi još bi noći od toga. Aj, znači, stavili smo patlidžan. Aha. Sad ćemo žute paprike. Ne mogu ja ni da otvori oči. Sad ćemo ove žute paprike. Dobro. Aha. Samo ti. Huhu, što to zna biti jako. Pa džabar. Večeš musake ukusne. Aha. Oj, ljudi, pa idu se umi. Idu se umi, hajde. To je toliko ujela, nemoguće. Da se ujela. Mene nije ujela. Ne znam, mene uvijek ujede. Sada ima tikvice. Gotovo. Sad malo opet krumpira po tikvicama. Ovako. Bolje je, evo. Ali baš je jako. Sad opet patlidžan poredat. Je li ona ljuta? Nije, ili... normalno. Aha. Ovo treba malo posol, pošto ćemo još da tko krompir da onaj. Ne, nismo ništa soli, a reda. Da opet krompir.
magne, ne mora sad biti. Da se sve prekrije, može i ovako. Tako, sad opet salt. Sad ćemo povegetiti. Ovo je ukusno, ovo će biti ukusno, sam tako. Hoće. A što se stavlja, ako mogu da pitam onaj mlijeko? Pa mlijeko i jaje poveže, ali ne mora se jaja, ako ko nema, mora i vrhnje. Uh-huh. Meni se ona sinoć baš svidjela, vrhnje, fino. Stavljamo je sad u spore, pa ćemo kasnije ovaj vrta gore na platu, prorinstat fino i njega, vidiš. Uh-huh. I onda, i supu i to je tu. Koju ćemo supu? Rahon. E, taman. Taman, volim tu supu puno. I onda to nam je prvi dio. Prvi dio kad se ispeče, bit će drugi, je to je to. Pa še.